Ja ovom prilikom želim da podsetim vas, predsedavajući, a predsedavajući nije tu, ali doći će i on, da je ovde podneto 40.000 potpisa građana Srbije, da na dnevni red dođe tema o novom zakonu, o donošenju zakona o trajnoj zabrani eksploatacije litijuma i bora. I vi ste dužni da to stavite na dnevni red. Ja vam prilikom pozivam sve članove odbora za zaštitu životne sredine da dođu 25. u Loznicu. Imam novo za vas. Irena Vujović je rekla da će doći, a danas gospođa Đedović opet ko o čemu? O litijumu. Dakle, Rio Tinto je tema u Loznici 25. Samo što imamo jedan problem. Gospodin Milimir, koji je zamenik odbora, neće da na toj sednici prisustvuju oni koji žive tamo. Naprimer, Zlatko Kokanović, kome Rio Tinto zabao sonde u njive, a taj Zlatko Kokanović, Milimire, hrani i tvoju i moju decu, ti imaš neki problem s tim da se on pojavi na tom odboru. Ajde, imamo zašto imate problem, na kraju krava. Dobrodošli ste svi, gospoda, ko će da dođete, ako nećete, baš me briga. Vi znate od čega bežite. Ima još jedna stvar. Da pokažete vi nama, a gospođa Đedović nije ovde. 1, 2, 3, 4 ministra za 2 dana. O temi koja se tiče rebalansa budžeta. 4 ministra. Gde su ostali 21? Sram vas bilo. Sram vas bilo sve.